I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Nastavljamo da kidamo ovaj YouTube. Nadam se da ste svi dobro. Mi danas radimo lov na čitere. Znate da nisam odavno radio ovo i zanima me da li se nešto promenilo. Jer ja barem nisam imao toliko prilika da igram protiv čitera na matchmakingu. Igrao sam dosta matchmakinga ranije na streamu sa vama. Tako da vidjet ćemo danas koliko cheatera u stvari ima i da li ćemo možda da nađemo nekog legit igrača, sam htio da kažem. Vi naravno, ukoliko ste novi, obavezno bacite subscribe, a ukoliko ste već na kanalu, lupite taj like da proguramo ovaj klip u rekomende, znate već kako ide. I naravno, u znak podrške, ako možete, zapratite trovo.live/rema, tamo stalno streamujem i trenutno ide road to FPLC sa Fixedom, tako da najverovatnije sam i trenutno live dok gledate ovaj klip, tako da brzo na trovo i dođite da se družimo. Neću ni previše da dužim, ajmo da vidimo šta nas to očekuje danas. I da vidimo također da li će biti cheatera ili neće, braćo moja dobra. Naravno, Overwatch i download evidence, da skinemo i da vidimo na koga ćemo mi to naleteti danas. E pa braćo moja, da vidimo šta nas to čeka ovde, da li nas čekaju neki cheateri ili ne. Igra se Nuke, što je poprilično zanimljivo, moram da priznam. Već mi se ne sviđa ovaj batica šta radi, ali da vidimo. Opa. Malo ga isprati ovde iskreno. Da ćemo da vidimo. Dobro, ovdje je mogu i da ga vidi da je prošao, ali s obzirom kako ga prati, nešto mi je sumnjivo ovdje, brate moj. Ovdje gleda u vent, dobro. Sad ovdje skače. Vidi se da je neki noob. Da je botara. Gleda heaven. Baca flash tamo ka lobiju. Mislim da zna gdje je. Da. Da. Misli da ovo može da se buši, ima auto lock kao što vidimo. Da čim pukne, radi nešto, ali kao što vidite, evo ga, lock pokušava da ovdje da ovdje prefire i na kraju klasika. Znamo šta se desilo. Tako da ovaj brat definitivno čituje. Definitivno čituje, ali da vidimo da li je to neki običan ovako ili ima još našem. Mada ovo je neki skup cheater ovdje, sve nešto vidim, sve su nešto afk. Da vidimo tab. Mada ovo su prve neke runde, da gledajte kako radi batica bunny hop, kao zoom, brat. Isti zun. Nemoj, brate, toliko da ih jašaš, molim te. Ovaj flash za boga tamo. Ovi su uletjeli dole na B, vidi ga, puca ovdje prozore, gus sa revolverom, tamo im daje glave. Verovatno ovo lobi pun cheatera, što je poprilično dobro da ih mečuje ovako. Up, ovdje ovaj lik volkuje, ali već je bio spreman, ali flamingo bolji od njega. Čekamo da vidimo suspect, je sad kupio M4-ku. Mislio sam da će ide neki snajper, nešto. Ali da vidimo. Bunny hop ka rampi, ovo je već počeo. Delta definitivno ima aim. Izgubili su runde i Delta kreće ovdje da ih jaše. Naravno, lobby pun cheatera. Traži ovaj lik. Tačno se vidi da igra na 5 sensu i da nema ruke. I, brate, neverovatno. Neverovatno. Mislio sam da barem neće biti sad toliko cheatera ovdje. Barem se ne vrti, ne gleda u pod. Ali opet ima cheatera definitivno na ovom ludom matchmakingu, zato bih vam i preporučio da igrate face it, mnogo brže možete da napredujete. Op, kako puca ovdje, opa, kroz smokić malo, opa, pa ovdje nade, pa da vidimo, up, vidi ga de, opa, krene da puca i jao, koliko je loš, koliko je loš batica, ovo je neverovatno, brat, neverovatno džubre cheatersko, bre. Džubre cheatersko, klasično džubre, braćo moje. Klasično, šta drugo da kažeš za ovog lika? Šta drugo reći za ovog lika? Sad je otišao malo rampu, znate, sad je on rampa igrač, ovdje je smokovo. Opa! Ne volite taj kroz smok, malo sigurno ima sreće ili ima dobru gaming stolicu. Nikad se ne zna, možda ima neke dobre čarape. Op, op, malo problem, izgubio protiv Glocka. Koliko je loš, brat. Evo, sad se vratio na M4-ku. Sad se vratio na M4-ku da ne zna odakle ih bije. Opa, Octopus ga jaše, suspect i sa cheatom ne može da uradi ništa, vratio se na scout, ne radi mu nešto dobro cheat, Delti do duše radi itekako dobro, ali the suspectu ne baš, ovaj flash pomozi bože,
Pomozi Bože, Delta ih i dalje jaše. Volio bih da gledam Deltu njega da banujemo, ali šta je tu je. Video je ovog gore, Delta naravno to završava, ali nećemo da gubimo vreme. Banovat ćemo mi ovog lika, pa idemo dalje. Kao što ste već vidjeli, nećemo da odužujemo mnogo. Evident Beyonder is about doubt, Evident, Griffin, ma i njega, brate. Šta nas briga, cheater pa cheater, banujemo ga, ne treba nam ovdje u community-u. Njega smo se rešili, vidit ćemo na šta ćemo da naletimo još. E pa braćo, da pogledamo još jednog, da vidimo šta se to dešava ovdje i da li ćemo opet da naiđemo na nekog cheatera. Ja se iskreno nadam da nećemo, ali čisto da pogledamo, da vidimo, možda nađemo nekog legit. Mapa upita, a čim vidim office, odmah znam da su cheateri, znači 100%. A, da, pa ako kažem da nisam iznenađen, nisam. Ovo je jadno, poprilično. Ovim ljudima želimo najgore na svetu. Jer realno znamo da bez ovih ekstenzija, čitava šta god, znamo da ne bi imali ruke, da bi bili najgori igrači u kanteru, verovatno su zato i postali čiteri, jer su ih svi jahali gde god su išli i igrali matchmaking, deathmatch, wingman, šta god da su igrali, oni su bili ti koji su bili izjahani. I naravno sad kompleksi rade, mora da se skine neki cheat, da se pokaže dominacija. Ali braće, nemojte nikada da se nervirate, jer na kraju vi znate da on nema ruke i da cheatuje zato što ste vi bolji od njega. Neka vam to bude motivacija za napred, jer realno, šta drugo da kažeš, nemaš ništa drugo da uradiš, osim ovako da odgledaš ovaj Overwatch i da ga banuješ, jer znaš da je definitivno zaslužio ban. Što bi rekao familija, udario cancel na ruke, bato. Udario je cancel na ruke, zna da nema ruke i sad hoće da čita. A dobro, šta je tu je? Mi ćemo njega da banujemo, pa ćemo tamo u sljedećem klipu da ih pobanujemo još. E pa braćo moja, da vidimo, idemo evident, submit. Nadamo se da su cheateri banovani, jer ne trebaju nam uopšte u community-u i želim im sve najgore. To je moja posljednja poruka za njih. Vama naravno puno hvala što ste ispratili ovaj klip, nemojte da zaboravite da bacite like i subscribe ukoliko ste novi i naravno ukoliko ste već na kanalu. Obavezno taj like, zapratite trovo.like.com, vidimo se tamo na streamovima i kao što znate, nastavite da gledate da moje, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete.